Abracadabra. A ti izvini. Već 71 euro, Hrist. A ja stavio 3 euro donation gold da kupim ribi cvet. A 3.500 ljudi live. Ajmo brzo, pišite svi... Ne, ne ide ova. Brzo pišite koju pesmu pusti. Svi u četu pišite pesmu. Svi u pesmu, u četu pesmu. Onda ću pustiti moj omiljen. Tu su moja braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. A brat, ono moje. Ti donirao 1 euro, još te nisam sunce, može, ajde. Šta sad? Tu su moja braća, samo gazimo. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. Noćas pjesmu odpjevam, da ti pružim ruke svoje, da ti sebe dam. Ne da mi se da ti noćas pjesmu odpjevam, da ti pružim ruke svoje, da ti sebe dam. Nešto nisam sunce, da ti grijem lice, da te jutro sve mu primam. Da otvoriš vrata. Pokažeš deo, ti si tako da. Breći 70 donirao 20 eura. Ajde, Cavoglave, pusti Kraljino. Cavoglave, bez obrazu, refundiramo. Hoćete da refundiramo na sred streama donaciju. Amo ga šukno, pa bura, mislija se sve, što sam ne znam 20 eura, kao da kažem liku, e, čao, car si, ono, boli me kura za 20 eura. Šta glumi, debil. Tu su moja braća, samo gazima. Mi samo kopirati kako radimo. Došao na scenu, sad je bolje. Sa vrat, ono moje. Ja sam drugi lik u životu. Drugi lik u životu koji od lude kuće dobije 1 euro. Nisam znao da si toliki nacionalista. Hvala, hvala luda kuća, ljubi vrat. Pusti šampanjac od Mile Kidića. Može, evo, ide. Ali ja sam drugi lik koji od lude kuće dobije 1 euro. Ja sam ružan. Ali samo zato što sam ružan, ko nevam se. Tu su moja braća, samo gazimo.
800 ljudi krpio. Ne, ako bude 4K ljudi, vi ste debili, ko nevam. Ako bude 4K ljudi, vi ste svi debili. 4000 debila, ko nevam. Četiri kade bila, majke, ali kunava mi se, nije da se sprtu. Ako bude 4K ljudi, pišam na srce. Idemo 4K ljudi, na 4K ljudi delim skinove, ko nam. Luda kuć je 1 eura, nisam da toki nacionalista, krv ti jedan. Šta je život pravi, od uvek smo znali, za sve naše ludosti. Kako znači, 3-6. Svi da izaberete jednu pesmu, brzo. Ne, jebe mi se za donaciju sve, samo da izaberete svi jednu pesmu i gas. Vidovdan, vidovdan. Nogati se to. Vidi. Ovo je majke moj drugi nogati. Prvi ti je ljudi da vidim.